pogodiko je. A, zdravo, batice. Zdravo, sestrice. Šta radiš ti tu, jadnice, tako sama? Znaš da čekam momka koga treba da upoznam sa tatom. Au. Daj Bože da se on dopadne starom. Ti znaš kako je on strog kad treba neko da se prima u našu familiju. No, jeste, pa šta da radim? Pojma nemam. Želim ti sve najbolje. Ja, ako se sada ne udam, nikada se neću udati. Koliko sam nesrećna. Ti si tako lepa, ja sam tako ružna. A, ne, ne, to nije tačno. Ja sam u stvari izvanredno lep. Sve na svetu. Dugačke trepanice, divno lice i fantastičnu građu. Dobro, de. Razvedri se malo, nije to ništa. Podigni glavu. Ja sam jedna prava balbao. De. Vidjet ćemo se kasnije u salonu. A gdje ćeš? Moram u salon lepote. Zašto? Da dam dobrovoljni prilog onim jadnicima. Došao je vaš verenik, gospodice. Kažete mu da odmah uđe? Da. Bore čovjek da ne može da nađe ružnu poslugu. Perica, srce moje, gdje si do sad bio? Ja sam kod lekara. Pravili su mi razne probe za alergije. Opet, kako je bilo? Bilo je fino. Pravili su mi probe za cvetni prah, za mačje krzno. Mačje krzno? Viš kako oni detaljno rade, zar ne? Jeste, samo se malo bojim. Od tih silnih preparata da ne dobijem neku reakciju. Nemo da se bojiš, ne budi smesan, Perice, moja te lekari, ovdje znaju šta rade. Znaš, to ko sam nervozni, ovdje se treba tu poznan sa taticom. Ne, koliko je to? Biće sve u redu. Nja! Što si rekao? Kažem, bit će sve u redu. Perice! Perice! Kad sam ti rekao da se bojim reakcije. Ma Perice, molim te, nemoj tako da učiniš nešto kada tata dođe sebi. Kontroliši se, Perice moj, pa kontroliši se, nećeš me dovesti u takvu situaciju, ja ćeš stići dole, stićeš, šit! Pa, tatice, ovo je Perica, ovo je tatica, ovo je Perica, moj verenik. Kako ste? Hvati se, plas! Pau! Fajn! Dakle, to je taj. Ti, mladiće, hoće da se oženiš mojom čerkom, jel' li? Da. A ti, kćeri, hoćeš da se udaš za to? Hoću, batice, hoću. Ja mislim da je tebi poznato da smo mi jedna od najstarijih familija na Dorćolu. Da. Moji preci doselili su se ovdje pre 300 godina, to je poznato. Da, diskutovali smo o tome. Izgleda da imam buve. Batice, da popijaš mi. Hoću i to nešto jače. Perice, što ćeš ti da popijaš? Mleko, molim. Tatice, ti kaže nešto? Da. Perica, prekrasno igra tenis, prekrasno. Mm-hmm. Sad imam neke stvari za vrata i ne mogu da vidim, ne prekrasno. Dobro. Sada ti Perica, popij malo. Sjeri da se da razgovaram. Vidiš li ti ovaj sat? Taj sat je moj pradeda Milovan Nastasijević nasledio... Šta je? Slušaj, mislim da ti je jasno zbog čega polažem toliko na to koga primamo u familiju. Čekaj da ti objasnim! Moj zet mora da... Slušaj, kćeri. Ti i ja moramo da razgovaramo na sobom kao dva muškarca. Pozdravim se. Perici, izađe u susednu sobu dok ja razgovaram. Ajde, Perici, izađe. Ajde, čist. Perici, odi vamo. Lijepo da ti igraš sa vunicom dok ja razgovaram. Ajde, ajde. Znaš što, tatice? On samo ima reakciju na to, Veric. Inače, on je jako divan mladic, jako prekrasan. Dobro, samo nemoj... Počeš da mi donosiš mačiće. Ego! Znači, tatice, ti pristaješ. Pa pristaješ, šta mogu da... Pristaješ, tatice! Pristaješ! Mačiće!
Nikada se nisam igrao. Aj, Veško, čekaj, ostavi komunicu. Sedi da pričamo ovde. Ajde. O, ljudi moji. Ajde samo, ajde mi tamo, sedi na fotelju. Čut mi tamo na fotelju, metri mu novinu da se ne upiše. Перед тем, как я вам фантастик в нос, брат, я клянусь, что я удам за тебя. Дивно. Я тебе извиняла, Милия. Обещала вам, да это само привременно. Добро, Марите, надам се, да е тако. Останите на вечери, под нас. Хвала. Господине, я се стварно извинявам и стидим се свега овога, али вам дајем реч. Sljedeći put kada budem ušao na ova vrata, bit ću potpuno normalan. Popularni ansambli iz Niša, Lutajuća srca. Lutajuća srca. Molim. Recite mi, molim vas, od kada vi pevate zajedno? Otkud ti to pitanje? Znate zašto, meni se učinilo da sam čuo već za jedan takav sličan ansambl. Da li su to bila lutajuća srce ili leteća srce ili neka slomljena srce, to nisam siguran, ali... Da, sam učinio sve tri srca, to smo nas troje. Da, jeli? A recite mi onda, da li stvarno lutate? Dragane, ovdje stvarno neko luta. Zašto ne pustiš ljudi da pevaju, zašto ih ne? Celo vreme terećite nam, ono terećite nam. A ne mogu da ih pustim te tako da pevaju, moram nešto da pitam, ali... Onda pitaj nešto tamo. Majde. Majde.